Dobro. Hvala, Miljana. Zmaju, šta ti misliš o tome? Ja sam rekao da će Mike Evanđela ispast. Aha. Možeš malo tiše. Postoji osnovna sumnja da će ona ispadno. Miljana, vrati se. Nemoj njega, molim. Zašto? Ne mogu. Odbitan mi je. Jel možeš Zmaju da mi otpevaš pesmu? Hajde, dođi sad, evo ima na travu, dođi. Hajde, ustaj, hajde, počet se vrati, hajde. Zavrti mi se u glavu. Ne mogu. A on nema pojma. Ja moram samo nešto pre nego što počnete da pevate. Zmaju i Nenade, ja ne znam da li zato što ste skoro 9 meseci zajedno, ali vi ste stvarno počeli da ličite. Evo, ukoliko smeš, samo stani pored Zmaja i onaj tvoj pokret očima i kad kreneš da, evo, samo stani pored Zmaja, pevajte zajedno, ako neko ne primeti sličnost, ajde, može, evo. Doći, moj kolega, doći će moj kolega. Je li liče ili ne liče? Ja trebam da izađemo odavde sutra. Sličnost je više nego evidentna. Kad se probudim u sred noći, nemoj molim. Zorice, meni je žao, ali Najbolje videla Zmaja. oni stvarno liče. Nemoj, Ivana, molim. Žive zajedno već 9 meseci, to je normalno. Ajde. Možete li vas dvojica svako da da zadatak, dakle kratak zadatak, Zmaj da tebi, ti ga imitiraš, ti daš Zmaju zadatak, on tebi izimitira. Moga mi sine nešto Evo, izgitali. ajde, izvolite. Ajde, idemo. Challenge. Idi tamo na tvoj tepih. Da. Da mu ja dam zadatak. Da, imaš, ali ne, ali Zmaju, isto kao dozivaš Dragoju. To je prvi zadatak. On mora da ponovi isto. Onda on tebi da zadatak, onda ti ponoviš isto. Dakle, nikakva potpitanja, nego imitacija. Na svoj tepih stani tu. Nenad ima svoj tepih. Da, samo mu daj zadatak, evo kako zoveš Dragoju, a Nenad treba da ponovi isto, onda on tebi daje zadatak. Ajde. Dragojo! Sad ja isto. I onda ja biram šta će ovo. Dragojo! Ostaj! Hajde na bazen donesimo tu da čekići kliješta. Hajde na bazen donesimo mi tu čekići kliješta. Moram zagraditi ovo što su provalili volove ove rozgeva. Prošćeš nakon. Moram zagraditi ovo što su oni zgajali. Idi da neske kažem. Idi da neske kažem. Stav tu pametoj. Ti si ti ovdje. Ti si ti ovdje. Jasno, šta si? Idi poslušaj. Idi poslušaj kad kažem. Nemoj ti doraditi. Nemoj ti doraditi. Maro! Idi ga vodi ovdje. Idi ga vodi ovdje. Nije ni skonto. Hoda ja za pohodu. Koni ga jebe. Bravo, izazov je prihvaćen. Sad Zmaju, dođi sad, tebi daje, sad ti sve radiš isto što i Nenad. Vrati Nenad.
Ajde. Ajde. Spravo. Da. U isto vreme kao ja. Isto vreme kao... Aplauz! Aplauz za zmaja. Hajde, zašto? Ovo mi se sviđa više od licitacije. Znate, ako nastavimo isto, otkazat ćemo licitaciju. Ako se nastavi ovaj show ovako do kraja, otkazujemo licitaciju, da znate. Ja mislim da bi duel ili najbolji